Ako želite da znate šta vam donosi jun mesec, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Blizanci za jun 2026. Ovo je prvi pogled na juni mesec, danas je 27. maj, znači za koji dan smo u junu Blizanci, vidjet ćemo da se pripremite na vreme, jel, da vidimo šta dolazi i kako da ovaj mesec juni iskoristite onako kako je za vaše najviše dobro. Ovo će biti generalno čitanje, imat ćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale, a pred kraj videa, zašto uvek jedna karta izleće, pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i do 3 pitanja, jel, možete i jedno ako hoćete, i da dobijete na ta pitanja odgovore da, ne ili možda sa ovim specijalnim oracle kartama. Blizanci, ovaj video može da bude za vas, znači ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Blizanci ili ako imate mesec u Blizancima. Ajmo da vidimo, nešto mi karte ispadaju, sva sam trapava sam dok mešam vaše karte, ne znam šta je ovo, da li ćete da se zaljubite i potpuno da se zanesete. Ok, Blizanci, ajmo da vidimo koja je to glavna energija za vas. Desetka štapova. Opa, ljubavnici, možda ćete stvarno se zaljubiti. Ali vidite, meni je ovo super izgleda. Samo stavit ću ipak ovaj ahat. Nakon nekog teškog perioda, Blizanci, ovde neka odluka o ljubavi treba da se donese. Izaberite ljubav, dvojka novčića, to je. Moram da kažem ovako, kao da imate neku osobu sa kojom ste možda on i off, dvojka novčića, malo jeste, malo niste. I to vam jako teško pada i ovoga meseca juna neka odluka u ljubavi treba da se donese. Ako možda vi čekate ovu osobu da donese neku odluku, ali ako ova osoba to ne uradi, Blizanci, onda morate vi da je donesete. Ne mislim da je neka paralelna priča, to ne vidim. Vidjet ću sad ako mi se otvore, pošto je ovo možda i sedenje na 2 stolice. Šta god, znači imate osobu sa kojom nekako situacija se, ne zna se na čemu ste, jel? I to vama ovde jako vas opterećuje i ne možete više da izdržite. I hoću da kažem da ako očekujete odluku od ove osobe, možda ta odluka neće doći. Ako ne dođe od ove osobe, mora da dođe od vas. Zato što ovo je toliko teško vam je i ne može više. Za vas kojima ovo rezonuje. Za druge, svejedno neku odluku o ljubavi treba da donesete. Možda se lomite, da li da krenete ka nekoj osobi, da li da ne krenete, šta da radite, da li da odete od neke, da stavite tačku na neku prošlost, jel, nešto vam je teško, svakako neka odluka o ljubavi čeka da bude ovoga meseca juna, htjela sam kažem ove nedelje, ovoga meseca juna donešena, jel tako se tako kaže, valjda. Ok, ajmo da vidimo, Blizanci, šta dolazi, četvorka novčića, definitivno je vreme da izađete iz zone komfora, da pustite nešto staro čega se držite. Sedmica mačeva, majko mila. Ok, šestica pehara, definitivno je vreme. Pazite, šta dolazi, a ja vidim da vi treba da ostavite prošlost iza sebe i to je bila neka prošlost. Imali ste ovde osobu ispod žita stvari. Pazite, možda ste neki od vas bili u nekom trouglu. Možda ste neki od vas ovde i bili u nekoj tajnoj vezi sa osobom koja je već zauzeta, pa se to razvuklo, pa ne može da se pusti, pa ne znate šta ćete. Vreme je da krenete napred. Vreme je da krenete dalje. Znači, ako je to slučaj, vreme da krenete dalje. Ako imate neku osobu koja sedi na 2 stolice, vi ste jedna od te 2 stolice, ne znate šta da radite, ova osoba ne bira vas, vama je teško zato što ne bira vas, drži se ovde svoje neke sigurnosti koju već ima, Blizanci, vreme je da krenete dalje. Odnosno niste vi jedna od te 2 stolice, vi ste druga stolica u ovom slučaju. To vidim, to mi je ovako jasno. Znači, sedenje na 2 stolice, stvari ispod žita, teško vam je, neko ko treba da napravi neki izbor, ali ga ne pravi, nego i dalje balansira, osoba se drži svoje sigurnosti, šta da radite, da čekate, ne, nego da prosto vi donesete odluku, pošto je vama teško u ovoj situaciji, vreme da se krene dalje. Za sve vas koji ste u trouglu i taj trougao ne vodi nikud, odnosno ne vodi tamo, niste tamo gde ste mislili da ćete biti, vrijeme je da se krene dalje. Ok, ako vam je teško, znači ako osjećate desetku štapova, da ne možete više, nije vam, ne mogu kažem nije vam fizički dobro, ali prosto nije vam dobro, emotivno, jel ne možete da se fokusirate u vašem životu i sve vreme je da se krene napred.
Šta odlazi iz vašeg života? Ne odlazi nov početak. Nov početak dolazi. Četvorka mačeva. Čudna su mi pitanja. Kad krenete dalje, jako brzo zapravo dolazi nova prilika. Ovde zapravo prošlost odlazi. Neka situacija na koju ste se navikli odlazi. Napuštate zonu komfora, a ovde imate nov početak. Znači, ovde vi treba, blizanci, dobro da razmislite šta vi stvarno želite sa ovom četvorkom. Ovo je možda za mali broj vas. Ovde jeste neki trougao u pitanju, moram da vam kažem. Možda niste, daj Bože da niste svi u trouglu i da nije većina vas u trouglu, zato što su to naporne, to zaista jesu naporne situacije, ali nešto vi ovde sami sa sobom treba da se saberete i da razmislite šta ćete i kako ćete. I pazite, ovde počinjete novo i jako brzo prilika neka nova dolazi kada vi izaberete sebe. Praktično, vi ovde kao da čekate da neko izabere vas. I zavisite, stavili ste toj osobi, dali ste svu vašu moć u ruke. I sad vi se osjećate bez veze, jel? Bespomoćno čekate tu osobu. U stvari, ako vidite da osoba ne bira vas, onda vi morate da izaberete sebe. Znači, jer drugačije ne ide. Možete vi da ne poštujete, da vas drugi ne poštuje, ali ako vi ne ispoštujete sebe, to nije u redu. Isto tako, ako ste u situaciji i čekate da neko vas izabere, a ta osoba ne bira vas, onda prosto nemate drugi nego da vi izaberete sebe, jel? Inače, sve drugo je loše. Loše sami sebi, onda škodite. Ako ostanete u takvoj situaciji da čekate i dalje. Koja je velika promena, blizanci? Devetka pehara. Evo ga, vi birate sebe. Ovde devetka pehara, karta koja kaže bolje i da budete sami, blizanci, nego u lošem društvu. Znači, ovo je specifično čitanje za vas koji ste se zaglavili u nekom, nažalost, teškom trouglu gde zapravo osoba sa kojom ste je puno nekih praznih reči i praznih obećanja. Znači, ovo je čitanje za vas onda. Devetka pehara, izaberite sebe, stavite sebe na prvo mesto, posvetite se sebi i uživajte u svom životu. Kažem, bolje i da budete sami i da se otvorite za nove mogućnosti, nove početke, nego da čekate ovde nešto, nekoga ko manipuliše, ko ne shvata ozbiljnu situaciju. Ovoj osobi je fino. Ova osoba ima sve ono, što bi se ona odrekla ovde svoje sigurnosti, šta? Kad može već da vas tako prevede žedne preko vode. Znači, izaberite sebe, blizanci. Imamo trojku mačeva, makar vas je bolelo, izaberite sebe. Više će da vas boli ako vi sebe izneverite nego to što vas je neko drugi izneverio. Više nas boli kad sami sebe izneverimo. Verujte. Najveće rane, najdublje rane su one gde smo mi sebe povredili. Da, više boli kad mi sebe izneverimo nego kad nas neko drugi izneveri, jel? Prema tome, izaberite sebe makar i bolelo. As mačeva, jako je bitno da pogledate istinu ovde. Ovo su tako dobre karte ovde. Za sve vas kojima treba jasan uvid. Pogledajte istinu. Nemojte da okrećete glavu od istine, nego pogledajte istinu i prihvatite je. Prihvatite je. Gledajte racionalno na stvari. Ako vidite da neko puno priča kao emocije, kao ne znam šta, volim te najviše na svetu, bla bla truć, i onda nikad ništa ne uradi i to ostanu prazne reči, gledajte dela, jel? Gledajte dela, pogledajte situaciju racionalno. Da li ova osoba stoji za svojih postupaka, odnosno da li radi to što priča, da li te reči i dela su usklađeni ili su ono kao totalni disbalans, ko raštimovana banda. Blizanci, as mačeva, znači uključite hladan razum ovde i prosto iz sopstvene perspektive razmislite da li ste ovde srećni u ovoj situaciji. Da li ste srećni, ako niste srećni, koliko dugo već niste srećni i šta možete da uradite da budete srećni. Šta možete da uradite ovog trenutka, ono što zavisi od vas. Jel? I to je onda nešto što treba da uradite. Savet sedmica štapova, postavite granice i borite se za sebe. Nemojte se predati. Ovde to ne znači borite se da ova osoba pošto izabere vas, jer vi se sve vreme za to borite i to vas samo iscrpljuje.
Kraljica štapova, borite se za sebe u smislu idite za svojom strašću, za svojim zadovoljstvom, otvorite se za nove mogućnosti. Prosto, kraljica štapova nije nove mogućnosti, ali kraljica štapova je neko ko ume da uživa u životu. Prema tome, blizanci, sledite svoju strast. Ako vas povuče na drugu stranu, idite na drugu stranu. Ovde nikome ništa ne dugujete. Na kraju ta konačna odluka, kao što rekoh, u ovom odnosu, ovoj ljubavi će biti vaša, jer ova vaša osoba očigledno ništa ne odlučuje. Imamo dvojku pehara. Ovde zaista treba izabrati osobu koja može da vam, ovo dvojka pehara je uzvraćena ljubav i srodna duša. Sad ne morate da izaberete, možda vam neće doći srodna duša, ali će vam treba da izaberete osobu koja će vam uzvratiti istom merom. Znači ne osobu gde stalno nešto čekate pa dobijate mrvice, gde neko ko je zatvoren, ko ne može da vam pruži to iz ovog ili iz onog razloga što vi hoćete, neko zbog koga vas duša boli, ali onda dobijete mrvicu pa ste zadovoljni. Ne, treba da idete, da uživate u vašem životu i da krenete napred dok ne nađete osobu koja će da vam uzvrati istom merom sa dvojkom pehara. To je savjet, da idete ka pravoj ljubavi, a da ovde postavite granice, jer ovo nije... Ok, emocije postoje, ali emocije su samo jedan deo. Gde su dela? Gde su dela? Ne živi se od emocije, emocije dođu i prođu. Tako, to svi znamo. Ok, as pehara. Idite ka pravoj ljubavi. Ovde dobijate mrvicu, ovo je petica novčića. U ovom odnosu sada, ako ste u trouglu, možda i niste u trouglu, ali svejedno, ovo je neki odnos gde su stvari nejasne, gde se neko ne otvara, gde izbegava situaciju, gde izbegava da donese odluku, pa jeste za neke od vas blizanci možda nije trougao situacija, ali ste svejedno ovde sa osobom koja vas na neki način izbegava i kao da se konstantno borite za ljubav te osobe i užasno je teško i ne dobijate to što želite, kao da ovo je neko ko ne vidi vaše potrebe, kao da ne osjećate se kao da ste stalno na gubitku od strane ove osobe. Znači, čak i da nije trougao, savjet je da krenete ka pravoj ljubavi, ka nekome ko bira vas, ka nekome ko vas voli, da na ovo stavite tačku, jel? Karta smrti. I da se otvorite za nove početke. Sudbina će vrlo brzo da vam donese nov početak i sa ovom osmicom štapova. Ako stavite tačku, mislim da ovo dugo traje i mislim da ste iscrpljeni blizanci ovde, kao da tražite konstantno dokaz od neke osobe da joj je stalo, da vas voli, da vas želi, a svaki put su ti potezi, koraci koje ta osoba napravi sve manji i manji. Znači nemate šta više ovde da čekate. Nađite osobu koja će da vam uzvrati istom merom. Ako ova osoba ne bira vas, nema druge nego da vi izaberete sami sebe. Inače, ćao. Ok, blizanci, vi sada možete da zamislite vaša 3 pitanja ovde da postavite. Nemojte pitati za zdravlje, zdravlje nije igračka, ne radi se sa kartama, pitajte šta god hoćete drugo, da li pa šta god, jel? Možete da pitate za budućnost, možete da pitate za neku osobu, možete da pitate za posao, možete da pitate za život uopšte, mislim šta god želite. Ajmo da vidimo blizanci za jun mesec, ajmo da vidimo šta nam je ovo, kaže inner peace. Znači vi ćete imati mir kada vi stavite sebe na prvo mesto i taj vaš mir apsolutno nema cenu jer vi ste ovde u haosu. Vi ste ovde u haosu jer ne znate na čemu ste trougao ili ne trougao, ne znate na čemu ste, neko izbegava situaciju, ima exposed and revealed, ovde će neka istina da izađe na videlo, bitno je da se suočite i da to što vidite prihvatite kao istinu, da ne oblačite istinu u razne kaputiće i haljinice i odelca. Blizanci za nedelju, izvinjam se, blizanci za jun mesec, ne znam što mi je nedelja u glavi, baš mi je nedelja, treba zove me nedeljno čitanje, to počinjem da radim preko sutra. Imamo kartu volje, znači od petka do ponedeljka će ići čitanje za sledeću nedelju. Blizanci, imamo kartu volje, borite se za sebe, to je sedmica štapova i volja, borite se za sebe, nemojte blizanci da dozvolite nikom da vas žedne preko vode prevodi, nema smisla. Blizanci, da vidimo šta on kaže Maca. Maca kaže playtime. Moram da kažem, neko igra igre sa vama, blizanci, dvojka, novčića, sedmica, mačeva, neko igra igre, a vi mu dozvoljavate. Ok.
Ili vi joj dozvoljavate, svejedno. Ajmo da sad stavimo 3 kamenčeta za vas za 3 grupe. Citrin za grupu broj 1, oranž aura kvarc za grupu broj 2 i dioptas za grupu broj 3. Vidite kako sam vam lepe boje izabrala. Ajmo da vidimo 3 karte za blizance za grupu 1. Evo ga, 3 karte za blizance za grupu 2. I 3 karte za blizance za grupu 3. Evo ga. Sad osetite, znači pogledajte, osetite, intuitivno izaberite, nemojte mnogo da razmišljate, možete da pauzirate video i ja ću da krenem. Ukoliko ste izabrali grupu broj 1, odgovor na vaše pitanje blizanci da li, imamo nema šanse. OMG da i imamo možda. Ovo je možda blizanci. Ne znam zašto je možda, ali je možda, jel? Ukoliko ste izabrali grupu 2 blizanci i ovaj prelepi oranž aura kvarc, odgovor na vaše pitanje da li je garantovano, da. Da, ovo će biti da, ovo je da. Znači grupa 1 možda, grupa 2 da. Ajmo da vidimo grupu 3 i ovaj prelepi dioptas blizanci, ovo je, kaže ne. Nije moguće, ovo je ne. Znači, grupa 1 možda, grupa 2 da, grupa 3 ne. Blizanci, stavit ću vam dugi na aura kvarc. Jej, znači ovde vi treba neku važnu odluku zbog sebe da donesete. Ne da čekate nekog drugog, nego da donesete zbog sebe. Stavit ću vam apatit, srce i stavit ću vam tigrovo oko ovde u centar. Dragi blizanci, ljubav dolazi i ljubav jeste moguća za vas u junu mesecu, ali očigledno ne sa ovom osobom sa kojom imate neku bez veze trenutnu situaciju. Ako ste u nekoj situaciji sa osobom i teško vam je, iz te situacije treba otići. Znači, po tome cenite, ova 10 štapova je prva karta, užasno vam je teško, osjećate da ne možete više, ono kao daj samo još malo da vidim, možda će nešto se desi, nemojte više ni malo, nemojte da gubite vreme, udaljite se. Učinite sebi uslugu, izaberite sebe, udaljite se i odmah ćete lakše da dišete i odmah ćete imati mir ovde sa ovom kartom unutrašnjeg mira. Nemojte budete ničija igračka. Sve najbolje vam želim, dragi blizanci. Možete da pišete u komentaru ako vam ovo rezonuje, da napišete kako vam rezonuje. Ako nećete da pišete, možete da ostavite srce u komentaru. Primam srce u svim bojama i uzvraćam srcima. Ako vam je ova poruka značila i imate potrebu da uzvratite na neki način, a ne znate kako, možete da kliknete na opciju Super Thanks. Isto tako, ako želite da posebno podržite moj kanal i moj rad, možete da se pridružite kanalu kao član kanala. Za to kliknete opciju Join ispod naslova ovog videa. Ja vam svima želim sve najbolje, znači puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće, ljubavi, puno uspeha, puno isceljenja i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam puno svima na podršci, posebno hvala na podršci svima vama koji ste već članovi moga kanala i vidimo se ponovo u sledećem videu. I blizanci, srećan mesec jun, čekajte, zaboravila sam da kažem vagama, ali evo za sve leptirići, mašnice i srca.